Veliki šef je organizovao sinoć sa drugarima žurku za pamćenje. Oni su uživali u odličnoj muzici, ali po kojoj čašici alkohola? Dalila Dragović i Filip Car su se iznervirali što nije bilo belog vina na žurki. Tražili su od produkcije da im donesu vino, ali kada niko nije reagovao, oni su doneli odluku da pobegnu iz realitija. Međutim, nisu želeli da prave lom na imanju, pa su otišli i lupali na kapiju. Obratili su se članovima produkcije u kameru i zahtevali od njih da neko od reportera dođe na kapiju kako bi razgovarali. Ubrzo je neko od reportera došao do kapije i izveo Dalilu i Cara sa imanja. Ostaje nam da ispratimo da li će se vratiti na imanji, da li će otkriti o čemu su razgovarali sa članovima produkcije.